Pre 5 godina Rotari klub Stara Pazova organizovao je sličnu akciju i donirao Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi jedan CTG aparat, a sada se ukazala potreba za novi. Ovo je sada, da kažem, druga akcija, jer se taj prethodni uređaj već istrošio, hvala Bogu, koristio se znači, do maksimuma, tako da smo, da kažem, prihvatili zahtev da pomognemo ponovo. Naravno, čitava ta donacija i čitava ova akcija je vezana za našu strategiju, da kažem, nekog delovanja našeg, koju smo usvojili pre par godine, koja se između ostalog odnosi na decu školskog i predškolskog uzrasta i također na pomoć majkama i deci. Tako da sve u svemu sklopile su se kockice i mi smo rešili da pomognemo. Cela akcija je pokrenuta u sadejstvu sa Kulturno-umetničkim društvom Ranko Radičević, sa dramskom sekcijom. Oni su donirali predstavu, mi smo se organizovali, prodavali smo karte. Prodajom karata što od, da kažem, fizičkih lica, što od raznih privrednika iz opštine Stara Pazova i šire, prikupili smo, ja mislim grubo, negde oko 60% sredstava, ostatak sredstava je Rotary klub i sopstvenih sredstava donirao. Ova humanitarna akcija Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove je samo jedna u nizu koju su organizovali ili u kojoj su učestvovali. Radičević za svojih 44 godine je zaista puno puta bio u situaciji, nažalost, da se odaziva kada je bolest u pitanju, kada je u pitanju neka humanitarna priča. I ovoga puta smo izašli susret i drago mi je što su se članovi Rotary kluba i Stare Pazove setili ove predstave i pozvali nas da budemo učesnici u ovoj izuzetnoj akciji. Cilj svake predstave je da što duže živi, a Večera budala, predstava kojom je u društvu Radičević posle 20 godina obnovljena dramska sekcija, na repertoaru je već drugu godinu. Meni je baš drago da igramo ovu predstavu, upravo zbog toga što je već nekoliko puta odigrana u Staroj Pazovi i uvek je bila puna sala i ja se iskreno nadam da ćemo uspeti i pomoći da se kupi ono što je potrebno kupiti, taj CTG za dom zdravlja i da pomognemo staropazovačkim trudnicama da bolje završe svoju trudnoću. Ono što je bitno jeste predstava kao predstava, igramo danas 18. put. Predstava Večera budala igraće se i dalje, a CTG aparat koji je kupljen i zahvaljujući glumačkom ansamblu već je u upotrebi na odeljenju ginekologije u Pazovačkom domu zdravlja.